Sjajna, sjajna je stvar to što prva Niška gimnazija Stevan Stremaca, to nećemo nikada zaboravimo i se ljutili pre godinu dana kad su promenili naziv, pa mi ih dalje koristimo gimnazije, nek se zna da je prva, je li tako, profesore Babiću, je li tako mi ona? Obeležava 140 godin rada, 14 deceni, ljudi svaka vam časti sve čestitke, pa nije mali jubile i rešili oni u gimnaziji da čitave nedelje ovaj, organizuje neke priredbe, neke srečnosti, neke manifestacije na dostojan način obeleže ovaj sjajan jubilej. Evo i zanično vas pozdravim. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, dobro jutro. bolje jutra. vas našli. E što se nam stiče, mi znamo da cenimo istoriju ovog grada, jer je gimnazija Stevan Stremac nešto što ovaj, svakako može da se identifikuje sa, sa razvojem grada. Otkad je Niš ovaj, uh, otkad Niš ima tu gimnaziju, ono, bivamo u evropski grad i, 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 i stalno rastemo. Ovaj, kažemo, lep jubilej povod da organizujete mnoge sečanosti i da ovo bude nedelja prve Niške gimnazije Steva da, Sremac. Da, ovo je jedna, ne, cele, cele nedelje su, su aktivnosti, zato što je jubilej zaista veliki, kao što ste rekli, 140 godina od osnivanja škole. Uh, vi, znaju generalno ljudi u Nišu da odmah nakon oslobođenja 1878. 18, 18, par meseci kasnije, Knez Milan je o, svojim ukazom osnovao školu koja je evo sada već 140 godina kako kako radi i mi smo želi taj jubilej da obeležimo velikim brojem aktivnosti tako da cela ova nedelja je jedna praktično nedelja kulture ne samo naše škole nego celog grada jer ovo nije jubilej samo naše škole nego jubilej celog gra, grada Ono najstarije kad se malo pre rekao prati razve grada Niša ono što se kaže ja. najstarija obrazovna institucija ja. u Nišu mislim ono jeste, postojale su, postojale su osnovne škole, ali da, a, tako, dakle, to visoko cipa, obrazovanje... Da, tako, što i to... se tiče srednjih škola, to je jedna od najstarijih školi u I u, Srebiji, i u Srbiji. tako da. da. to je jedan zaista specifičan jubilej koji smo mi rešili da obeležimo brojnim aktivnostima. Hoćemo da. neko taksitivno pređum, da pređe, umada ćemo mi da. ono svakog dana da najavljujemo te događaje jer smatramo ja da je jako važno. Ja bih da, pa da ovo da bude kao neka opšta najava da može, kažemo šta da ćemo sve raditi ove nedelje. Danas konkretno imamo takmičenje u besedništu, tradicionalno, zato je tu naša učenica Mijona Miljković koja će nam malo više o tome reći, prošlogodišnja pobednica, a ovogodišnji voditelj programa. Onda ćemo sutra imati e, sportske sportske aktivnosti. Finala od Bojkaškog turnira, finala je i u Košarci će se takmičiti učenici, ali u bacivanju trojki to je bila njihova velika želja, da budu mm. i sportski turniri deo, deo um, obeležavanja 140 godina škole. I u utorak sutra imat ćemo jednu i veoma lepu manifestaciju, šest, naročito za one koji vole poeziju, a to je to poetsko muzičko veče, gde će učenici, sadašnja i bivši naše škole, recitovati na sedam jezika. Na, na sedam jezika? Da, na svim jezicima koji se uče u, našoj, u našoj školi, pošto se uči šest stranih jezika. Hoćemo i, da ih čujemo. čujemo. <laughs> Gledao gotovo da Nije bilo televiziju u da. Srbiji koja nije ovaj izveštavala o tome. Imali smo za 135 godina smo imali predstavu koja se zove Vremenoplov koja je izvedena na sedam stranih jezika, odnosno šest stranih i srpskom. A sada ćemo imati recitovanje poezije, ali ne poezije autora stranih, odnosno priznatih koji su pisali već dela naših džaka. Oni su sami pisali na tim jezicima i svoje, Bravo. će, i svoje će pesme recitovati. I naravno, postoji muzički program koji će to pratiti, grupa Bohemija koja je nam je zašla u susred da, da bude, da bude deo, deo naših događaja. Tako da, to je, ko, ko voli poeziju, to je zaista jedno uživanje i očekujemo, naravno, da će sečano sala prajniški gimnazija biti, biti puno. Smađu. Niška grupa Bohemija, nedavno su objavili novi e, album sa zaista predivnim pesmama, pa gledat ćemo da... Eto, zahvaljujemo im se, tu takođe ima naših bivših džaka, kao i svim aktivnostima koje radimo u predstavi koja će pratiti Svečanu akademiju petak. Pored sadašnjih džaka tu su i bivši džaci koji su se odozvali i vrlo rado nam pomogli da, da, to, da to organizujemo. Koliko je Dušene Babiću prostore samo prošlo uglednih nišlija kroz gimnaziju Stevan Stremac, pa, Stremac između ostalog i Branko Miljkoveć. E, a to mi ona Miljković sigurno zna. Da, naravno, pored Stevana Sremca, tu su i Branko Miljković i mnogi naši veliki književnici i ljudi uopšte današnjice, a i, mislim, jer njihova dela jednostavno ostaju kroz ceo život. E, naravno, ove godine, eto, pošto ja govorim iz ugla besedništva, kao prošlogodišnji pobednik takmičenja, mogu reći da je prošle godine inspiracija bio Dostojevski, ove godine Kafka, e, koji kaže da kogod zadrži sposobnost da vidi pravo lupotu, nikad neće ostariti. Tako da, eto, pozivam vas sve u, dv, u, čet, u 14 časova u svečanoj sali naše škole da slušate o lepoti reči i uopšte o čitavom takmičenju besedništva. Nadam se da ćete uživati kroz čitava dešavanja ove nedelje, na kraju kruna svega je to predstava i... Dobro, Miona, neće da besediš nešto ne, danas. danas. Ne, ove godine samo vodim program. Da. I dobro, postoji malo treme, vodit ćeš i pa. sečanu akademiju, kruna čitave nedelje obeležavanja ovog Zlatog jubileja, ima li treme? Pa ima treme, ali to je neka pozitivna trema, uglavnom srećni su zbog toga i to je velika čast za mene. I tako da, eto, ta treba me pokreće samo da budem još bolja i da se potrudim da sve bude onako kako treba. I dos, da bude dostojno događaja jednostavno. Dobro, šta, šta je tajna dobrog besedništva? Pa, tajna je, prvo treba se vladiti mnoge tehnike besedovanja, ali pre svega mislim da je tajna volja i želja, je zapravo jer to je ključ uspeha uvek. Mm. Dobro pamćenje. Da, da, Dobar. jer besede treba da se znaju napome. Da, znaj da, da. da, ali jednostavno... Ovo mi je tu malo i glume. Pa, I teatralnosti, da. razumeš se? Da, naravno, se? naravno. Ja sam dugogodješnji recitator, tako da to mi je nekako lako palo. Posebno, eto, radionice Kružoka su nam dosta pomogle da uh -huh. nekako tu tehniku prevaziđemo, da naučimo sve tehnike, jačinu boju glasa, sve, apsolutno. Ali, naravno, kad izađemo na sceni, to je naših pet minuta i to treba najbolje iskoristiti. Tako da, eto, kad se sve kockice slože, na kraju se i dobije uspeh. Može zapravo besedu potrebne i dobra emocije i dobar motiv. Naravno da I najveći besednici su uglavnom ovaj svoje govore, ovaj držali jako jako dobro motivisani i sa puno energije. Pa naravno emocije je, je najvažnije. Dobro. Uh e, šta planiraš sutra? Ti si učenice četvrtog trećeg. Da, četvrtog razreda. Četvrtog četvrto razreda. Da. Šta... Kako su tvoj planovi? Da li to besedništvo i to računaš da možda ti pomogne sutra u životu. Pa računam račun da može, zato što, eto, vrlo je važno da znamo da izrazimo svoju, svoju misl na pravi način, da nas drugi razumeju, da imamo stav, da go govorimo, jer ukoliko znamo koliko su naše reči važne, potrudit ćemo se da i ostali to znaju i besedništvo nam svakako mnogo pomaže u tome. Tako da, što se tiče mog plana nekog za budućnost, još uvek nemam baš jasan plan, ali planiram možda da se opredelim za studiranje francuskog jezika i ženosti, Lepo. Tako da, eto, možda se nekad družim sa svojim profesorima. Dobro, dozvoljeno danas čitanje tekst iz mobilnog telefona. Pa, tako. Ali se nalazimo. Dobro, znamo. Znamo neke situacije u Nišu. Poznate su, još uvijek se vrte na YouTube-u. Tako da, ovaj, očekujemo da to se, ovaj, mi ona, protekne kako ste planirali. Na. Da, ovaj, promovišemo neke, možda do godine, nove voditelje. Pa, e, to, to prostor je praksa, da, pobednik jednog takmičenja u besedništvu naredne godine ovaj vodi pa, program. Pa nije, nije bila praksa ovo je šesto, šesti put da se ovo takmičenje održava. Tradicionalno mi to radimo za dan škole i to obično bude manifestacija koja, koja otvara a, ce, celu nedelju obeležavanja. Naravno, želeo bih da pomenem da će pre toga ko, hor nastupiti. Hor će izvesti Karminu Buranu. Hor nastupiti... Ni manje ni više nego Karminu Buranu. Da, hor je fantastično. Znači, pod vojstvom naše profesorke muzike Marije Vasić, Njih stvarno treba čuti, mislim, ne ne može se opisati rečima. To je 60-ora deca, ali oni vežbiju već mesecima i fantastični su, stvarno. I a, to će biti danas u dva, znači na tupići hor, onda će krenuti taj opšte deo i greću besede, a, 15 radova je odebrano. Stiglo nisu naravno samo učenici naše škole, to su učenici mnogih niških srednjih škola, svih niških gimnazija. Imamo džake ove godine iz Prokupočke gimnazije, iz Aleksinačke gimnazije, tako da mislim da se skupi sedam ili osam različitih škola imamo, imamo učenike e, i njihove besede su odlične. Oni vežbiju sa svojim profesorima, ali vežbiju, kao što je mi ona pomenula, sa besedničkim kružokom koji nam dosta pomaže, organizuju im radionice i oni, oni na tim radionicama savladavaju tehnike tog retorike i besedništva i zaista na, na dan takmičenja to izuzetno zvuči. Dobro, prepostavljamo, cela škola mobilisana, je li tako? Naravno, da bi nedilje... se napravila ova nedelja posjećena Stevanu Sremcu, odnosno Jest. školi, da. potrebno je da. i mnogo vremena, da, da Ono čitava godina se radila? Pa šest meseci sigurno, šest meseci. znači od proleća. Eto da ne pričamo o horu ili o dramskoj sekciji koji su i za vikend sada bili u školi po ceo dan za završne pripreme. Naravno to nije posao koji može za par nedelja da se da se uradi par nekvalitetno, a, a tako da mora više meseci da se sprema i spremao se. Tako da zaista smo zadovoljni, mi kao prostori smo zadovoljni sa radnjom sa đacima. Oni sami neka kažu koliko su zadovoljni, ali deluje da jesu. Pa da, da pravosti. Nećemo da ih pitamo, jer će da. je normalno da kažu da su zadovoljni, ali delo je da jesu. Pozivamo, dakle, sve bivše učenike, saradnike gimnazije Stevan Stremac, da im se danas u 14 sati pridruže na ovom događaju. Je li tako možda se... Da. Otvorena vrata za sve. Da. Mi naj smo spremni sada. Delić besede neke da čujemo. Možemo li? Da, ono? možemo. Aj kako možemo, će svečana izadati... akademija da počne? Ajde, da ti pa, znam. Da, počeće... Da, mi gospodo. Naravno, pozdravljam sve goste i onda uglavnom Kao, нема pa nema u glavu, nego ajde ti čujemo ono dve rečenice. Da, mi gospodo. Da, mi sve. Da, dobrodošli, dragi gosti, na Svečanu Akademiju, povodom, povodom 140 godina postojenja prve gimnazije Stevan Sremac. Dobro je, dobro je, dobro je. Ja da neću otkriveti sve detalje. Dođite i slušajte. nas. Vali se. E, hvala vam puno. Pratićemo šta nam spremaju iz gimnazije, prve niške gimnazije Stevan Stremac i narednih dana. Već sutra oko pola deset imaćemo najavu za m, malo sportskih dešavanja u gimnaziji. A sada, lep događaj je bio petak, subota, nedelja, izložba ptica u mestu kancelariji Medijana. Bili smo tamo i evo slike i priče.